Dobra si bila. Obzirom da je nešto što nema veze s mozgom, dobra si bila. Što je to? Ajde, čola. Da, da. Tako je? Tako je. Super si. Ajmo, tiho! Tiho! Šest, sedem komada. Car Maja! Samo reč po reči, polako. Okay. Car Maja, jeste gluvni mi, halo? Ne, ne, sjedite ba, nego šutite. Izvoli, momak. Uvi, kolika je. Ajde, čovak. Ajde, momak. Otud. Otud. Ide. Ide. Crn. Crn. Trn. Trn. Da odgrize. Da odgrize. Crno. Crno. Trno. Trno. Trnu. Ali dobro, ja ne vredi, ja ne čujem šta... Tiho, tiho. Otud ide crn trn. Otud ide crn trn. Da odgrize crnom trnu crn vrh. Otud ide crn trn, da odgrize crnom trnu crn vrh. Crn trnče ne odgrize crnom trnu crn vrh. Crn trnče ne odgrize crn... Crno trnu crn vrh. Šta je radila? Crn. Ovo zadnje, posljednju rečetovanju. Viš kolika poslovica? Čekaj, čekaj, ne čekaj. Crn trnče, ne odgrize, crnom trnu crn rh. Ajde još jednom. 5 sekundi. Crn trnče, ne odgrize, crnom trnu crn rh. Crno trnče, ne odgrize, crnom trnu crn vrh. Šta je li? A vi kolika dugačka, nemoj zabavati. Čo? Ajde, sljedeći! Stavi Đedović. Daj Đedović. Ajde, ajde, da te vidim. Nemo, Đedović, Đedović, Đedović. A, nemoj zbog jutarnjeg programa da ga gledam i malo. Ne tako obrnuto. Nije. Ma, majke mi ova, ne, ne, pa to, ta veća ono. Tiho! Ne zna R da kaže. Ajde, ajde. Moje se najbolje... Pozdrav za sve jutarnje. Tiho, ajmo! E, ti dobro pričaš. Tiho! Moja braćo, moja braćo. Moja braćo. Ovešteli se. Ovešteli ste. Lise. Liste. Nije bolam, ajde. Li, lise. Lise. Li, lise. Li, li, se. Li, li, se. Nije. Šta bolam, ajde. Ja, dobro rekao. Moja, moja braćo, ovešteli ste. Liste. Moja braćo. Moja braćo. Ovešteli ste. Oveseli ste? Ne. Oveseli ste. Oveseli ste. Kako? Šte? Ovre... Oveseli ste. Ove... 5 sekundi. Seli ste. Seli ste. Livi se. Ajde, Bolan! Moja braćo, šta kaže? Ove... Oveseli ste. Oveseli ste. Livi se. Uži me kurac, majmo. Ne zna i nema. Pozdrav za sve jutarnje broje. Obveselište li mi se? Sjašite mi s kurca. U životu čuo tu reč, nisam obveselišem mi se. Sjašite mi s kurca. Jebem li vas uz. Nabijem vas na kurca, moja braća. Ajmo, tiho! Ja baš. Znači ćeš za ovu dobu. Ajmo! Tiho! Oj se, vau, fenje, uz. Kruščić, niz kruščić, dur kruščiću. Var kruščiću, rate kolika rečenica. Oj, krivo, krivi kruščiću. Aj, ponavljaj. Oj se, vau. Moj se, moj se, vavo, fenje. Uz kruščić. Uz kruščić. Niz kruščić. Niz kruščić. Dur kruščiću. Kroz kruščić. Ne. Dur, dur. Duž. Dur. Dur. Kruščiću. Var kruščiću. Var kruščića. Var. Var. Jeva te. Var. Var. Da. Var kruščiću. Var kruščiću. Moj krivo, krivi kruščiću. Moj krivo, krivi kruščiću. Moj! Krivo, krivi kruščiću. Krivo. Krivo kruščiću. Krivi kruščiću. Dobar, ajde, dobri, pogodili, bravo. Čuva što kod sebe. Sljedeći. Ja vam tolika usta, ja mogu. Ajde, evo mi. Ajde.
Inače... Mafijaš, mafijaš, Srna Goro, mafijaš. Stavi ga ti usta, vidjet ću je poslije da će ga ti staviti usta. Da glumak, da ćemo glumak. Da, ajde, stavaš, stavi. Šuti sad, da čujemo. Ali... Razumije, dobro ide. Tiho! Ja ću tu. Tiho! Ide Kršac. Ide, ide? Kršac. Kršac. E, Gredica. Ide ko? Kršac. Je siguran? Ide Kršac. Kršac. Gredica završio se sa... Završi... Pa bolo, pri... Ušta ti? Pravi je ludin. Ko, hajde... Ide Kršac. Pa gdje vidi š tu, vole? S, s. S. Kršac. Kršac. Ide Kršac, Kršac. Kršac. Krusac. Krusac. Da. Ide Krusac. Gredica. Gredica. Ne. Gredica. Ide Krusac Gredicom. Zavrzo. Zavrza. Zavrzo, zavrzo. Zavrzo. Zavrzo se. Zavezo se. Zavrzo se. Zavrzo se. Zavrzo se. Sedlica. Sedlica, sedlica. Ide Krušac. Gredica. Gredica. Zavrzo se sedlica. Zavrzo se sedlicom. Da. Dobro. To je to. Dobro. Dobro! Krusac. Skidi me! Ide Krusac sedlica. Ili sobrno. Oćemo... Be, be, kako mu ide? Ajmo glumac. Daj da ga stavi. Vista ga. Ne, duboko, ali nije duboko. Šta radiš to, Mikro? Tako je. Na sedmice, ima sedmice. Čekaj, na gore. Otvori malo usta. Ne tako, bre. Tako. Na gore, nemoj ga zezate. Stali, ja što. Ajde. Na gore. Na gore. Be, sa jezikom. Gdje ćeš? Ajmo. Nije ništa ne znači. Aj, je. Grk sa gra vrka gledi. Grk. Grk sa grma. Sa grva rka. Ovo je bilo, bilo, bilo je ovo. Rka gledi. Nije se pogodilo. Vrka. Vrk. V. Pa. Grk sa grva. Grk sa grma. Rka. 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 Rka gledi. Rka. Rka gledi. Mrko gledi. Tako je. Grk sa grka, mrko gledi. Tako, rk je grk. Rk je grk. Rk je grk. Vrk. Vrk je grk. Ne. Ti gano. Ajde. V. Rk je grk i vrk je vrk. Ko šta kažeš? Šta si rekao? Rk je grk. Rk je grk. Rk je grk. I rk... Vrk! Aco, jedi gano. Čekaj, čekaj, jeste, čekaj. Čekaj, ovo. Ima dva gdje, ajde. Ajde, ima da. Ajde. Ne, sve, ne, ne. Čao mi ovo mora, ajde. Naša, da, grk je, grk sa grna vrka gledi, vrk je grk i vrk je vrk. Jesi kako? Pite ga da pročita bez ovo. Velikano. Ne ti gano. Maco, ne znam stvarno. Vrk, vrk, vrk. Gdje je grk? Vrk je grk. Kaka vrk, grk, grk, vrk. Vrk. Slušaj. Ko te šišo jebo na ali? Isto, a vidi ga Borđija ovdje. E, ajde. Ko te šišo? Ajde, ovaj ludak ovdje. Ko da šišo? Ovaj ludak ovdje. Ti! Ludak, ajde, ajde.
A šta, zašto je ga toliko ne može? Čemu govor mržije? Grk je, grk sa grma, rka gledi. Grk sa grma, rka gledi. Mrko gledi. Da, rk. Ali to je facu. Kurka što usta ima. Šta radi što? Sad, dobro je. Je grk, pa rk je grk i rk. Rk, ne, on, ne. Gdje je vrte? Kako nisi razumeli? Sada smo dela, dobro. Ja, majke. Šta je bilo? Bate od...